svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan i evo došli smo do te nedelje kada se emituje završna za 20. sezonu emisija Balkanskom ulicom. Moja današnja gošća imala je 16 godina kada sam ja rekla prvo dobroveče vama i pretpostavljam da je već tada želala da postane nešto. Šta si želao da postaneš, Nina Seničar? Dobar dan, Vesna. Pre svega čestitam na 20 godina. 20 godina. Zaista, nevjerovatno. Ko bi rekao. Ja sam još u osnovnoj krenula da emitujem Bagda, da radim Balkansku ulicu i onda evo već 20 godina. Upravo sam to htjela da kažem. A i za mene ste se malo preračunali, šalim se, ne, savršeno ste rekli. Ja sam sa 16 godina... Ne, ti si imala 6. 6. Minus 6. Ali eto, sa tih 16 sam htjela da budem prvak Jugoslavije u prepanskom jahanju. I 2001. tačno kad sam imala 16 godina sam to i postala. Jesi? I to mi je dalje jedno od najlepših momenta u životu. U Nišu je bilo prvenstvo Jugoslavije i ja sam sa mojim konjem Velebit postala prvak Jugoslavije i to mi je bilo onako najveće ostvarenje svih mojih snova tadašnjih. Bravo. Jel danas umeš isto da se baviš jahanje? Pa to je strast koju neko ili ima ili nema. Ako imaš to nikad, to jednostavno ne možeš da prestane. Ne možeš da prestaneš da se baviš jahanjem. Mnogo manje jašim nego inače, ali i dalje se osjećam najbolje u svoj koži kada sam na konju. Da se vratimo u taj Novi Sad, rođena si u Novom Sadu, ili tako? Tako je, da. Mama, tata, brat? Da, svi su, mislim, nisu rođeni u Novom Sadu, brat je rođen u Novom Sadu, tata u Zrenjaninu, mama u Somboru. Svi smo iz Vojvodine. Milje u kojem si odrasla, čemu su se bavili mama i tata? Doktori. Ja sam odrasla u doktorskoj porodici, a dede i bake su bili profesori, nastavnici. Znači, svi onako dosta visoko obrazovani ljudi i jekako je to bio neki put koji sam i ja htjela da pratim. Ne da budem ni profesor, ni lekar, ali sam naravno od uvek nekako, jel, osnovna škola, srednja škola, fakultet. I šta se podrazumevalo u jednoj građanskoj porodici u kojoj si odrasla da se mora i da se ne sme? Ne. Mislim, svašta, nisam imala neko... Mislim da su moji roditelji bili onako vrlo... Kako da kažem, ni previše strogi, ni previše blagi. Mislim da su sad, od kad sam ja postala roditelj, shvatam da su u suštini bili vrlo, vrlo po meni umereni i zaista odlični roditelji. Nekako, vjerojatno to nisam mislila kada sam bila tinejdžerka. Ali biti roditelj 90-ih, svaka čast svima koji su to preživjeli kao roditelji, ja sad gledajući na to sa ove strane, zaista... To stalno ponavljam. Jesi osjetila ti kao dete i devojčica te 90. ili su tvoji otprilike krili sve od tebe? Pa osjetila sam... Zaštitili? Pa jesu, naravno, koliko su mogli, ali sam osjetila i tekako, pogotovo 99. ovo bombardovanje, to je samo 14 godina. Mislim, meni je ceo svet se otvorio i tek sam kretala u sve, u osvajanje sveta i onda se sve to naravno zaustavilo i posle te muke, po znacima navoda, da se izađe iz zemlje, da se upiše fakultet u nekoj stranoj zemlji, da se dobije stipendija, da uopšte dobiješ neku vizu da možeš da izađeš. To su bile te godine kad smo spavali u šatorima ispred ambasada, kada smo tamo provodili noći da bi bili prvi u redu i tako. Mislim da su te neke muke, nazove, kroz koje smo prošli mi, koji smo pokušavali da nešto uradimo od naših života u tim godinama, mislim da je to ostavio najveći trag. Mnogi ljudi koji sada gledaju ovu emisiju tebe znaju kao jednu prelepu voditeljku, kao nekog čije fotografije stižu sa raznih svjetskih festivala, sa crvenih tepiha, ali mali broj, svi znaju ko je Nina Seničar, u principu mali broj njih znaju neki tvoj razvojni put. Nije tebe samo lepota dovela do mesta na kojem jesi sad? Iako se to kad se prelistavaju tabloidi svodi na to i zato bih ja volao da ispričam tu priču. Živiš ti u Novom Sadu, ideš u školu, ideš na jahanje, šta još radiš? Kao klinka, ja sam sa 5,5 godina počela da jašim i to je mene napravilo osobu kakvu sam sada. Jer to je jedan sport koji te uči jednoj velikoj odgovornosti i brineš se o živom biću, to nije lopta, to nije reket, to ne možeš da ostaviš. I
Ja sam od početka bila vrlo kompetitivna i htjela sam uvijek da pobedim i da budem prva i da idem na sva takmičenja. I to je mene onako izgradilo, mislim da je moj karakter tako jak i da sam toliko ambiciozna i uporna zbog toga. I naravno, porodica, ali mislim da je taj moj put u stvari najviše uticao na mene, jer sam se zaista kao mala tome posvetila. Ali ja sam nekako uvijek željela da odem da studiram u inostranstvu. Ne znam da li je to zbog rata i zbog toga što sam eto htjela, ali ja sam imala divno detinjstvo kada se ja setim unazad kako je to izgledalo zaista. Što ti kažeš, što vi kažete, ćemo se persirati? Ti. Što ti kažeš, izvini, došlo mi nekako spontano. I treba, super. Ipak smo kafani, jel? I onda sam nekako, ne znam ni kako bi to... Htjela sam studiram napolju, ne iz nekog razloga što sam kao nešto bilo nekoj očajno u mojoj zemlji. Ja s ponosom uvek govorim da sam iz koje sam zemlje, obožavam našu zemlju. I nije bilo kao sad hoću da pobegne mala devojčica, hoću da pobegne iz ratne zemlje, gluposti. Ne, nego jednostavno imala sam tu želju da vidim svijet i da negde drugo studiram, da nešto drugačije radim. I to je počelo... Šta si prvo uradila? Šta ti je bila ideja? Pa, prvo sam, bila sam ono kao odlikaš u osnovnoj školi, u srednjoj školi, Vukovac. To mi je strašno lako išlo. Meni je škola jako lako išla. Ja sam to radila zaista onako sa 10% snaga, jer sam sve svoju koncentraciju uparila na jahanje. I onda sam pred kraj srednje škole počela da gledam gde bih ja mogla studiram na stranstvu. I to sam se jako razočarala, zato što sam ja to jako htjela studiram u Americi. Mi imamo taj neki kao... američki san, što sad, od kada živim u Americi, shvatam da je popuna jedna glupost, ali možemo o tome posle. To ćemo posle kad dođemo do Amerike. Da, ali praktično sad da skratim priču, shvatila sam da ne postoji stipendija koju mogu da dobijem u Americi koja mi plaća kompletno školovanje. Bilo tih sportskih stipendija gde dobiješ tipa, ne znam, 50-60%, ali to je meni dalje bilo premalo. I onda mi je neko rekao za fakultet u Italiji Bocconi i ja sam se počela da se raspitam. To je bilo kad je tek, to je bilo 2003. kraj 2003. godine. Znači, imali smo mi internet, ali još je bio onaj modem, pa krči, pa se nešto nakačiš, pa... Sada su mi roditelji govorili, si ti sigurno to postoji, to je možda neka prevara. Mislim, šta će, koliko su ih puta prevarili, izašli smo iz onih silnih skandala sa bankama kad su ljudi investirali pa nestajali i ostalo. Međutim, ja sam to gurala nekako sama i prikupila sva dokumenta i sve i poslala konačno. Mislim, to sad da ti ne pričam, ta birokratija iz Srbije šalješ, tad nije bio tipa DHL, nisi mogu da pošalješ mail, to je sve nešto bilo. I konačno pošaljem sva ta dokumenta, Vukovac u školi, odličan đak, sve moguće reference profesora, pobednik, ne znam ja čega, bla, bla, bla. I oni mene odbiju. Odbio te? Odbio me za fakultet, da. To je bio recimo jun, ja, početak juna. A znam x ljudi koji su primili mnogo loših đaka od mene. Ja sam bila popuna, to mi je bio prvi onako neki ogroman poraz u životu. 18? Pa imala sam 17. 17 i po, da. Dobro. I onda sam popuno nezverena, prosto nisam znala šta ću od sebe. Sećam se da sam bila onako baš zaista jako, jako uznemirena. Pokušala da shvatim zašto, kako. Međutim, nekako nisam ja dobila odgovor. Tu je nešto bilo sve onako... I tu su moji roditelji dočekali. Eto, vidiš da to ne postoji, vidiš da to neka glupost. Ti si to nešto izmislila. Ja kao... I brže bolje spremim prijemni za fakultet ekonomije u Novom Sadu i sva sreća položim ga. Ok, kao upisala sam fakultet. I upisala si ekonomiju u Novom Sadu. Međutim, onda saznam da u septembru postoji neki kao baš ozbiljan prijemni koji se radi u Milanu na fakultetu, koji je u principu, ne postoji neka posebna priprema za njega. Odeš, ako uspeš da ga prođeš, jako je teško proći, jer već veliki broj je primljen to na proleće, ali eto, kao to je neka mala šansa ovon. I ja se za to zakačim, naravno, to je to. Kako oni mene mogu da odbiju, ja sam ovo, ono, mislim, presmešno, ali zaista bila sam strašno uporna. Jednostavno, ta nepravda me izjedala. I ja sam... sela u autobus sa nekih 100-200 eura u džepu. Sama? Sama. I otišla da položim prijemni
I sećam se, nisam se toliko bojala ni tog prijemnog, niti da budem sama, niti puta, ni ništa, nego ja sam samo željela da vidim tu zgradu, da to postoji. I onda kad sam došla ispred tog celog kampusa, to nije samo zgrada, to je ceo jedan kvart grada, ja sam, oh, dobro je. Dobro postoji. Nisu me zeznuli, postoji. E, to je sve tu. Znači, ok, ajde, taj prvi deo sam prošla. I onda sam, hvala Bogu, položila prijemni, bila prijemna, dobila punu stipendiju, dom, hranu, svašta. Mislim, vrlo su me lepo primili i to je bio početak tog nekog mog popuno novog života. Pričat ćemo dalje o tom životu. Dunja, šta je prva priča? Godina rođenja naša. Godina rođenja. Opa, da. A mi vidimo šta je godina. Te godine je bilo... Šta je bilo te godine. Da. To je 80 i... Peta. 85. 80. Tu, nakon 40 godina pobjede nad fašizmom. 40. godišnjice pobjede i slobode. Učesnici vojne parade spremni su za defile. Proslavi mog 17. rođendana, ova pesma je bila hit i se tek pojavila. A što se tiče pesama, Ana Bekuta, ja nisam rođena, živim sama. Kakva godina? Pa divno. Kako si bila u srednjoj školi? Ludovala po žurkama, jel si samo učila? Nisam puno učila, kažem ti, bilo mi je prilično lagano. Da sad nešto ne foliram, ali postoji jedna caka. Ako si dobar sa profesorima prvih nedelju dana, 4 godine to obožavaju. Ja ne znam zašto to ljudi ne kapiraju. To je jednostavno i tako. Šalim se. Mislim, volela sam sve predmete. Priča mi to lako išlo. Bilo mi zanimljivo. Ja i dan danas jako volim da učim. Ti znači žena, jesi. Da, da, da. I volim. Mislim, ne bi sebe nazvala štreberkom, ali volim da učim. I svašta me nešto zanima. Ali, što se vidi po mojoj karijeri. Ali bila sam, pa bila sam onako, mislila sam da sam riba, ono kao prvi momak, sve to, ali i dalje strašno fokusirana na jahanje, na sport. Da, da, i dalje mi je to bilo onako. I onda sam prvom razredu srednje škole se zaljubila u dečka koji je išao u treći. I bili smo isto i s meni, to je bilo kao prvo, treće, drugo, četvrte. I on igrom slučaja išao na neku dramsku sekciju. I sad... Nina razmišlja, jel? On je bio najbolji tip u srednjoj školi. Ima neku stariju devojku, apsolutno mu ja nisam bila zanimljiva. Sad ja razmišljam kako na kreativni način dođem do cilja i rešim da upišem dramsku sekciju. Da bi osvojila njegovo srce. Da bi osvojila njega. I tu sam se ja zaljubila u stvari u pozorište. To je bila Sonja Marinković, pozorišna grupa, jako lepa i dalje postoji u Novom Sadu. I ništa s tim dečkom nije bilo. Nisi uspela da ga osvojiš? Ne, nisam ga osvojila, zašto ubrzo sam popuno nekako mi je to... E ga sretneš nekad u Novom Sadu? Sretne, srela sam ga. Srela sam ga, zna, da, da, presmešno. Da, presmešno. I dalje se zeznamo kad ga sretnem. Jao, srce mi kuca kad te vidim. Mislim, potpuno zancija. Ali, zahvaljujući njemu sam se ja zaljubila u pozorište, u glumu. Sa tom našom grupom mi smo proputovali celu Evropu, igrali predstave. Sa tom grupom sam prvi put bila u Italiji, znači ne zbog fakulteta, nego mnogo ranije. Mađarska, Portugal, svugde smo negde putovali. I to je onako prvi moj... dodir sa cijelim tim svetom. Čekaj, ali nisi poželjala da upišeš glumu? Ne, to mi nikad nije palo na pamet. A jedna od mojih najboljih drugarica je spremala fakultet za FDU i daleko od toga da to nije bila u mom radaru. Ja sam naravno znala za to i sve, ali verovatno zbog toga što dolazim iz takve porodice, da jednostavno podsvesno, apsolutno ne zbog njih, nikome nikad, ne bi meni niko rekao ne možeš, nego valjda to meni nije bilo uopšte, ja sam na glumu gledala kao na hobi.
I tek mnogo, mnogo kasnije sam ja shvatila da ja želim da to bude moja profesija. Odlazak u Italiju sa 18, nepoznat grad, živiš u domu. Da, nepunih 18. Jesi sama otišla? Sam, te pratili, sama. Sama sam otišla, da, sama otišla. Plakali mama i tata li su bili? Plakali su. Šta ste rekli? Znajući da dolazim kod tebe, sam pitala danas baš tatu, poslala sam poruku, pitala sam ga, čekaj, podsjeti me, molim te, sam ja putovala autobusom iz Beograda ili iz Novog Sada? I onda smo se tu nešto oko toga dopisivali i onda mi je rekao, ne, znam tačno kojim autobusom, na kom ćošku iz Novog Sada. I sećam se, nešto je padala kiša, kao na filmska momenta, oni plaču, ja plačem. Ove, i Italija je jedno divno poglavlje mog života koji mislim, i dalje traje daleko od toga. Ne živim više tamo veliku većinu vremena, ali i dalje se vraćam, imam puno prijatelja. I te godine fakulteta, ja sam išla, radila sam i osnovne studije i postdiplomske u Milanu. To su mi sigurno najlepši period mog života. Ja nisam bila tipičan student. Šta to znači? Pa, puno sam radila. Ja sam počela relativno... Šta si sve radila? Pa, moja neka ideja je bila da, jel, kad sam upisala... Ja sam upisala internacionalnu ekonomiju i management. Dobro. I htela sam nekako da to mi bude osnovne studije, pa se posle fokusirano marketing. Mene jako zanimalo, zanimao me advertising, pravljenje reklama, cijel taj kreativni proces. I planirala sam da nešto radim sa strane, da zaradim neki džeparac. Ja, u mojoj glavi je to bilo neko konobarisanje, mislim, kao što većina studenata jel radi. Međutim, igrom slučaja sam upoznala druga od moje ujne, neka popolno suluda priča, koji je bio vlasnik jedne modne agencije i to vrlo, dosta velike modne agencije u Milanu i on je mene bukvalno nešto tipa neka fora, ti imaš facu za Vogue, telo za Playboy, neka od tih cheesy rečenica koja verovatno govori svakoj devici. Ja kao, aha, dobro. I ove, neko kao probno slikanje, oni će da organizuju. Ja kažem, ja nemam vremena, ja strašno, ja radim na predavanjima sam po ceo dan, zbog stipendije moram da mi ispite u prvom roku, moram da imam određen prosek, nemam apsolutno kada. Međutim, oni su tu mene nešto uvatili da ja to radim, neko probno slikanje i dobijem prvi posao, sećam se koji ću da je bilo za neki, neka marka zonjeg veša, neka revija, tipa Victoria's Secret, taj fazon tad još bilo. I zaradim prvih 1000 eura. Bravo. Da, za jedan dan. Bravo. I šta, da čitala reviju tamo nazad, možeš misliti. Da, da. I bilo sam pozvala moguće, mislim, to je jako puno para za mene studentkinju koja sam imala tipa budžet mesečni. Više od lekarske plate i tate i mame. Sigurno. I da, nažalost, u Srbiji. I to je meni, ta neka ekonomska sloboda je meni dala zaista onako, dala mi jedna velika krila da ja mogu da nekako planiram svoj život, da ako hoću da odem na vikend u Barcelonu s drugaricama, to mogu, da ako hoću da idem avionom nazad za Beograd, mogu, ne moram da uzimam autobus. I tako neke sitnice koje su meni zaista jako promenile život. I ta neka samostalnost. Tako sam ja vodila neka dva paralelna života, jer u jednom... S jedne strane sam živjela u domu, u jednom vrlo skromnom, jedna mala soba, bez kuhinje, bez ičega. To je onako prilično studentski dom, kao i kod nas. Ništa se tu na razliku, osim što je u Italiji, pa zvuči fancy, ali stvarno nije. To je čak bio neki dom za kaluđerice koji su oni prebacili neki. Mislim, onako, stvarno, vrlo najosnovnije. A s druge strane sam gradila tu neku karijeru gde sam naravno viđala razne profile ljudi i avione, kamione, helikoptere i ostalo. I nekako taj balans, ja mislim, ono što je mene održalo da budem, da ostanem apsolutno čvrsto sa svojim nogama na zemlji i da apsolutno guram fakultet, to mi je bio prioritet i ja sam... I mislim, u jednom momentu pomisla da ostaviš fakultet. Ne. Pa ja sam jako volela moj fakultet. Ja sam volela to što sam studirala i znala sam odmah da hoću da upišem postdiplomske studije i da hoću da imam stipendiju i za postdiplomske studije i to sam nekako... Ali i sve si izgurala? Da. I stipendiju za postdiplomske? Da, ja sam... Da. Ajmo pesmu. Koju si prvu izabrala? Pa ne znam koju prvu... Šta je prva pesma? Koja je prva pesma, da. Dunja je meni Ringišpil. Što voliš Ringišpil? Pa što? Pa ja sam iz Novog Sada. Ja Balaševića obožavam i svaku njegovu pesmu. Izabrala sam neku da nije pretužna, jer ja volim tužne pesme i strašno sam... Jer plačeš uz tužne pesme? Plačem, ali ih slušam u svim momentima životnim. I kad sam srećna i kad sam tužna. Ima ta neka... Ne znam, dosta sam melanholična i onda... Ti melanholična? Da. Ja sam... To je zato što si rano otišla. To je neki moj
Ano kažem modus operandi, ali da, ja nekako tako funkcionišem. Ja sam u stalnom te nekoj polu neka seta, ne znam kako bih to nazvala, zvuči onako prilično depresivno, ali to je velika razlika između tuge i te neke... Ne znam, a Balašević... Će posle Dunja s tobom da priča, ona je psiholog, osoba koja je toliko agilna, odgovorna, ambiciozna, a s druge strane prepuna melanholije. Jeste, da, ne znam. Nešto tu meni, Dunja. Ali ceo život ima tu dosta posla za taj... Ne, ima smisla. Zato ćeš dođe da sedneš za sto, momci, devojke, idemo ringište. Ajmo, molim. Ti, Dunja, dođi. Curio jutro su 4-5, rešilo nebo da potopi svet. Nad gradom danima vise iste kulise. Oliva kiša, al to joj je zanat, ma sve mi je ravno, ko severi Banat, manje više. I sa kišom i bez kiše. Vreme se vuče ko teretni voz, gde li večeras da pomolim nos? Klasika, konobar, un kafe, makijato, pa da. Prolazi vreme, al to mu je manir, ma sve je to plitko ko plekan i tanir. Izeš sliku, nigde jedra na vidiku, o daj okreni. Špil u mojoj glavi, to ne zna niko, samo ti. Bez tebe drveni konjići, dužno stoje, dođim. Iz plave boce se pojavim, bar jednu želju ispunim. I dodaj svetu malo boje, o čudo moje. Bravo. Evo, sva sam se naježila. I u kafani, i u kafanu odeš ponekad i naručiš ovu pesmu. I još neke. E, da, da. Pa dobro, ne znam koliko je kafanska ova pesma, malo je... Najlepša je u kafani. Da, da, verovatno. Ali, da, ja baš slušam onako Balaševića, slušam jako puno stalno. I kad sam ovde i kad sam van, nekako me to posjećalo. Si ga nekad upoznala? Ne, nisam, ne. Znam sina, ali nisam Đoleta nikad upoznala i žao mi baš. Dunja, šta je pitanje? Pitanje ili ćemo da pričamo sad o ome što smo pričali prije? Možemo, ajde. Opa, da slušam, nije ništa spektakularno, magično, nema nikakve dijagnoze, ali zaista onako do sada razgovor, onako tačno se slaže profil jedne osobe koja je odrasla sa strogim, ali toplim roditeljima koji su nekako radili na vašem samopouzdanju, da ga imate, ali da od sebe očekujete ipak više, da se negde ne zadovoljavate onako nekim stvarima. I onda kada je neko tako ambiciozan sam po sebi i gura, kao što jeste gurali i više od drugih, onda mora da postoji negde i taj balans o kome sami pričate, da je moraš negde onako i da dozvoliš što je emotivnosti da ispliva. Jer negde i u poslu i u akademskom postignuću nema toliko mesta tome. I onda moraš tu sam sebe onako malo da pustiš da bi se vratio u tu svoju ravnotežu. I to je u suštini to. Bravo. Pa to je, da, ima popuno smisla. Drugi urednici imaju slatke i lepe saradnicke. Drugi imaju onako mudre, vredne. A ja imam i lepu, i vrednu, i mudru, i vrhunsku psihologa. Slažem se, kad ja izaberem. I gosta i saradnika. Vidiš ti, ono ovako sedim opušteno, imam i muziku. Izvoli, Dunja, pitaj. Može pitanje jednako majčinsko, jel? Ja nemam iskustva, ali ovako kao psiholog mogu da pitam novopečenu majku, manje više. Koliko ima kćerka? Dve. Kako se zove? Nora. Nora, da. Taj neki period
odmah nakon porođaja, tih prvih par meseci, dosta ume da bude onako obojen nekom anksioznošću kod novopečenih majki. I taj prvi neki moment je u stvari kada vi treba i da odete prvi put iz kuće i da ostavite bebu na tih sat, pa na dva, pa na tri, pa na ceo dan i tako dalje. Mnoge devojke i žene se jako teško nose sa tim. Kako je to izgledalo kod vas? Taj prvi, to prvo neko malo veće, da kažem, odvajanje od bebe. Pa jeste, to je stvarno jako teško i strašno i mučno i ona ima sad 2,5 godine i dalje mi je jako mučno. Ja sam sad provela mesec dana bez nje zato što sam snimala ovde, a ona je bila u Los Angelesu. Ovi danas snimaš u Srbiji seriju i tako smo uspeli da te dovedemo ovde. Jeste, i evo posle cijelog dana snimanja i cijele nedelje sam vrlo rado došla, tako da izvinim, tako malo izgledam umorno. Izgledaš kao san. Ja znači čekam da utonem u taj san, da vam kažem pravo. Jako mi teško to pale. Ja sam imala neku sreću, po znacima navode, da Nora se rodila u novembru, škorpija kao i ja, a COVID je počeo u martu, mislim, strašna stvar, ali mene kao majku, ja sam od tog recimo marta pa do kraja te godine nisam radila, nisam nešto putovala i bila sam uz nju stalno. I mislim da je to onako jedna pozitivna stvar u tom, naravno, užasnom stvari koja nam se svima na globalnom nivou desila. Tako da sam iskoristila to vreme zaista da budem s njom 24 sata dnevno. Ja sam neko ko strašno voli da radi, mene to hrani i znala sam da čim budem imala priliku ću se vratiti na posao, ali svaki put kad se odvojim od nje, meni je jako teško. Znači, samo se nauči da se trpi, ali? Da, ali jeste, ali u isto vreme trudim se da ona odraste i za sada zaista jeste takva, vrlo nezavisna i da nije ono mama, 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 nego da može i sa... I lovema. Da, da. Jo, jeste, to je baš mala bila. Mala. Da, ne stavljam njene lice na društvene mreže, to baš ne volim, ali jednostavno ne mogu takav veliki deo mog života da apsolutno ne delim. Ali to neka bude njena stvar izbora, kada ona poželi. Da. Jesi verovala da se neko može toliko voleti? Ne, stvarno nisam. Hvala tebi. Nisam, ja nisam nikad bila neki majčinski tip, tipa da sam od uvek htela decu i da sam... Nisam ni sa bebama od drugih, čak i vrlo dobrih drugarica bila u nekim... Nikad nisam bila nešto strašno... Nisam htela ni da ih držim nekako, to mi je... Ovo je suprug? Verenik. Verenik. Niste se venčali? Ne, ovo mi je burma iz serije koju nosim. Aha, dobro. Jer sam u seriji moje. Kad će svadba, Nina? Puno njih to pita. Svašta se dešavalo u proteklih par godina, pa to nije baš ove, da. Ali ovo mi je, pošto sam u svadbi, u seriji sam udata, ne skida mi dok ne završim seriju burmu. Šta sam htjela da kažem, da, ogromna ljubav koju zaista, kad su mi govorili, kao eto, to kad doživiš, bla, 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 ja sam bila sam okej, međutim, zaista, tačno, nisu me lagali i to je to, vrlo sam zahvala što sam dobila ćerku, pre svega. U Italiji, ono što postoji u tvojoj biografiji, da si ti tamo napravila lepu karijeru i u smislu njihovih medija. Pričaj mi. Pa... To se ne dešava svakome. Ja sam se jako trudila da nikad ne uđem u taj neki, nazovi ga trash, po znacima navoda, zato što Italija je slična Srbiji u smislu da mogu svašta da pišu po tabloidima, ne postoji neki zakoni. I ja sam imala jedan period života kada sam imala bukvalno paparace koji su kampovali ispred moje zgrade, znači dan, noć, i pratili su me non stop. I to je bilo stvarno jako strašno i svakih nedelju dana sam bila na osnovnoj strani nekih novih novina sa nekim novim momcima. Čak sam jednom izašla na osnovnoj strani novina sa mojim dedom, kao je mojim novim momkom. Tvojim dedom? Mojim dedom, da. Koji je došao da vidi moju, kad sam dobila diplomu za postdiplomske studije, došao u Milano sa mojim roditeljima. Iz Novog Sada došao. Da, da to proslavimo i uslikali su nas sve, ali su oni naravno izdvojili mene kako držim dedu pod ruku i to je bio moj novi materijal, novi momak i tako. Mislim, imala sam razne momente, tako da, ne znam, na to se čovek navikne. Ali ja sam se uvek trudila da im ja ne dajem povoda da o meni pišu na taj način. A to nikad nije lako i to mene jako nekako
ceo život se borim nekako protiv toga da radim stvari kojima treba da se priča, ali u stvari se priča o nekim drugim stvarima. Ali to je valjda deo, to je tako postalo. Zato sam mi je rekla pri početku emisije. Početak emisije. Nina Sedičar, za većinu, to je jedna prelepa devojka koju oni znaju iz tablida sa crvenih tepiha. I malo njih će reći da Nina je vrhunski voditelj, Nina je odlična glumica ili Nina je napisala nedavno i objavila predivnu priču za devojčice, iako može da se čita i dečacima. Priča je prva, druga, treća, a sve tri su pod naslovom... Zvezda Slavica. Zvezda Slavica. Jeste. Hoćeš da kažeš? Knjiga je nastala vrlo spontano. Ja evo 2,5 godine čitam moje čovjeke knjige pred spavanje i nekako sam došla na neku ideju, odnosno falila mi je neka knjiga koja bi prenela tu neku... Čitaš i na engleskom, tako? Pa i na srpskom i na srpskom čitaš. Da, da, da. Trudim se. A kad je pevaš? Pa, pola-pola. Pola-pola. Da. Uglavnom pevam na srpskom, tipa Tiho noći moja zlata spava i tako neke pesme koje meni baka pevala. Ne znam sam baš da ne pevam neke uspavanke na engleskom, iskreno, ali knjige recimo pola-pola. Ali ovo je neka poruka koju sam htjela da prenesem, pre svega devojčicama, ne samo. Ova knjiga je i za dečake, a i za roditelje. Jer zaista onako ohrabruje decu da mogu da postanu što god požele uz dovoljno truda i rada. To je neka poruka onako koju sam ja zaista htjela da prenesem i onda je samo bio trebalo naravno naći način kako to preneti na male čitaoce, da oni to razumeju, a da opet ne bude... da bude to lepo upakovano i u tome su mi jako pomogli moj urednik iz Lagune i naravno ilustrator Vane Kostranov iz Makedonije koji je napravio prelepe ilustracije, onako nekako bajkovite, vrlo originalne i ja sam kao i za sve uradila jedno veliko istraživanje. Pogledala sam gomile ilustratora po celom svetu i samo sam njega htela i čekala sam ga godinu dana da ima vremena da se bavi mojom knjigom. Ali po meni je vredelo čekanja i eto, knjiga izašla pre jedno mesec dana, manje više. A reci mi, kada si završila postdiplomske, šta si tad želela? Pa tad sam već uveliko bila u haosu moje karijere. Ja sam vrlo brzo, ja sam sa tim nekim nazovima nekenstvom bavila vrlo, vrlo kratko, jer sam vrlo brzo počela da radim castinge za reklame. I ja kad sam jednog momenta videla to, kad sam se našla ispred kamere, ja sam shvatila da je to gde ja želim da budem do kraja života. Da si se dopala, da. Me razumeš? Da, potpuno te razumem. To crveno svetlo tamo. To ima neka, to je, ne znam kako, nešto me privlači jako ka tome. I onda sam počela da idem na audicije za televizijske emisije, za te njihove velike šove. Jesi iz prve primjena? Ne, pa postoje jedan mali problem. Ja nisam pričala reč italijanskog. Ja sam studirala na engleskom. Znala sam ono čao pizza, ovo ono, ali ništa više od toga. A htjela se budeš voditeljka na italijanskoj televiziji? Da. Iako ne znaš italijanski. Ja sam naučila italijanski. Ali nisam ga naučila, nisam išla na časove italijanskog. Jednostavno, pričajući sa... Tada, pogotovo u to vreme, jako malo ljudi pričalo engleski ili su ga jedva nešto pričali. A ja bi po ceo dan provodila sa tim šminkerima, frizerima, fotografima i morala sam nekako da komuniciram i počela sam jednostavno samo da pričam. Bez nekih... Bez neke bojezne. Da, i bez bojezne da ću nešto grešiti. Bila sam u fazonu, ok, grešit ću, ispravljat će me i svima sam govorila, slobodno me ispravljajte, neću se uvrediti. I tako sam naučila italijanski koji ja pričam, ne mogu da kažem bolje nego srpski, ali kao i srpski. Stvarno? Da, ja italijanski pričam bez akcenta, kao da sam rođena u Milanu, recimo. I ne znam, ali da to ta neka melodija, mnogo mi je lakše bilo da skinem taj akcent sa italijanskog nego sa, recimo, engleskog. A na koliko od audicija si dobila odgovor ne, pre nego što si dobila prvu ponudu? U životu ili tada? Da, tada. Pa ne mogu sjetiti, ali puno. Sigurno puno, da, da, da. I onda sam dobila neki... Moj prvi posao je isto... Šta je bilo? Pa isto, neka emisija, ali nešto... To su bile te godine kada je Berlusconi držao sve te kanale i žene su, kao i danas po meni u Italiji,
prilično nekako... Uvek je neka velika razlika između muškaraca, njihove uloge na televiziji i žena. Žene su uvek lepe, nasmejane, nešto kao igraju, ne do bog da pričaju, a muškarci su ti koji su ozbiljni, stariji u delima, koji tamo nešto filozofiraju. I meni od početka to strašno smetalo, ali jednostavno to je bio neki proces kroz koji sam ja morala prođem. I te neke prve emisije su bile tako neke manje sporedne uloge, nazovi ih, u smislu koliko sam vremena provodila zaista pred kamerom, ali jedna velika škola. Jedna ogromna škola i polako sam počela da dobijam sve više i više prostora. Da bi na kraju vodila emisije koje su bile, ono, gledalo nas je po 8 miliona ljudi dnevno. Hoćeš da kažeš koje su to emisije gledalcima? Pa jedna se zvala Veline, jedna Velone. To su bili veliki, kao neki... letnji izbori za tadašnje te neke kao devojke koje su posle dobijale uloge u toj nekoj glavnoj emisiji koja je išla cijele godine u tom nekom prime time. To su kao neke vesti, ali na satiričan način ispričane. I ja sam to vodila, naravno, zajedno sa muškim kolegama, jer tako to funkcioniše. I posle sam vodila razne neke programe, i neke programe ozbiljnije, i gomile konferencija, konvencija i svačega. Znači, radila sam od, recimo, 22. pa do 29. non-stop. Bravo. Svaki dan, svaki vikend. Bravo. Strašno puno sam radila i to me... Mislim, meni se to jako sviđalo. I ko je bio ponosan, najponosniji? Baba, deda, mama, tata, oni su bili navijači. Ko je najviše voleo da gleda te snimke sa italijanske televizije? Ne znam koliko su oni bili ponosni. Mislim, pa verovatno, to njima se bilo popuno šokantno što sam ja time rešila da se bavim. Aha, oni su bili mnogo usrećni zbog toga. Ne, daleko od toga, ali jednostavno nisu to očekivali. Drugo, ja sam... Sećam se bake koja kad god se vratim je pitala: dobro, super sve to što radiš, ali ili imaš penziju? To mene stalno pita, ali bukvalno svaki put. A penzija? Eko, bako, ne bi bit će penzije nekako. Sada bi su ti obračunali tih 9 godina radnog staža za penziju? Pa to moram da ti kažem, bravo, to moram da proverim. Ali to njeno pitanje, znači nije gledan će se boraviti. Šta god, bukvalno, penzija je najbitnija. Tako da, mislim da su... Da, da su bili ponosni, apsolutno, ali verovatno malo i iznenađeni. A su se nervirali oko raznih tekstova iz srpske štampe koji su manje vremena posvećivali tome da si ti zaista jedan kvalitetan voditelj, a više nekim tvojim ljubavnim vezama? Je li to nerviralo ili su bili okej sa tim? Pa, i ako ih je nerviralo, nisu mi to nikad pokazali. Uglavnom bi sve to bacili na šalu. A, bravo. Da. I ja i oni. Bravo. I mislim, to je jedini način da prođeš kroz sve to, jer, mislim... To je jednostavno deo neki, nažalost, deo života ukoliko želiš se baviš ovako nekim javnim poslom koji nikad nije, ja mislim da se na to čovjek nikad ne može navići. Bravo. A kad si došla u Srbiju da vodiš jedan veliki show program, kakva je razlika bila ti u ophođenju i radu sa kolegama ovde i tamo u Italiji? I tvom tretmanu ovde i tamo? Ima razlike? Bila razlika? Pa ima razlike samo u smislu da su tamo mnogo veći budžeti svih tih svega. Ali osim toga ne, ja sam baš uživala radeći ovde i dalje danas uživam. Nekako, ja sam neki čudan način, nekim čudnim putima došla nazad da radim u Srbiju, da mi to neko rekao tada, ne bih nikad mislila da će to desiti, ali nekad su se vrata otvorila, vratno su se i meni neke stvari u životu promenjale u smislu da mi se češće dolazi i više mi se ostaje. Sve ćemo da pričamo o tome. Ajde neku sad naruči kafansku. Pa može, Luis. Luis, može. Što, Luis, to voliš? Tu pesmu jako volim i ju naručujem u kafani uvek. A jako redko idem u kafanu i bila sam u fazonu, na setu sam po ceo dan, ajde da se dobro provedemo. Bravo, ajmo. Dolaziš ti, korak ti znam, susret sa tobom toliko mi ulepša dan. Da više ne znam ni sam, da možda nije sam. Zagrljaj moj u ljubac tvoj, sumnje sad nema, nije to nikakav san. To dobro osetih ja, u
svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, srećna će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. U tvome oku slike su jasne, srećne će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, o, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Bravo. Reci mi, kada si u Italiji, u Americi ili gde si već sve živjela, obično ljudi kada odu iz zemlje, onda im sve što je odavde postane nekako i lepše, i mirisnije, i draže. Jel maltretiraš prijatelje ili partnere stvarima iz Srbije, šta se mora jesti, da nešto, neke stvari moraju razumeti? Pa vidi, u LA-u kad mi donesu plazma, kajak si smoki, to je najljepši dan. Imamo neke tamo radnje, pa se snalazimo, ali naravno nekako onda sarma je događaj godine, punjene paprike i tako sve to što ti je ovde nekako na svakodnevnom nivou. Ali do toga je zaista nekako došlo kod mene, u početku nije bilo tako. Ja nisam nešto bila jako nostalgična, verovatno zbog toga što sam bila u Italiji koja je ono kao sad vremena avionu, ali kad pređeš preko bare, što bi rekli, to postane malo jače. A čekaj, zašto si ti otišla u Ameriku? Odlično pitanje, ne znam. Ja sam u jednom momentu strašno puno radila. I, U Italiji. I nekako sam upala neku mašinu gde sam samo radila, ali nisam se osjećala ispunjeno, apsolutno. Šta ti falilo? Sad znaš šta ti falilo? Da, ja sam se dalje bavila glumom kao hobijem. Išla sam tamo sam igrala u jednom malom pozorištu, ali sve na nekom vrlo onako, zaista nivou da to mi je kao neki, eto, moj neki ventil, ništa. Međutim, bila sam na nekom, sećam se, eventu sa nekim glumcem i on me pitao nešto, znamo se već dugo, i on mi je rekao kao nešto si mi spenta tu u Italiji, kao ugašena, spenta. Ja kao da, nešto sam baš smorena, ovo ono, i on kao pa dobro, šta bi radi, šta ti se radi, sve ti je otvoreno, možeš da radi šta hoćeš. Rekao, vera mi da mogu, ja bi sutra otišla u Njujork i upisala školu glume. I on kao, pa idi, kao, šta te drži, nemaš dete, nemaš muža, nemaš, idi. Ja zaista sutra dan odem na Malpensu na aerodrom. Dobro. I uzmem prvi avion za Njujork. I upišem školu glume. Bravo. I to me zaista preporodilo. Bilo je tu razne neke stvari, ja sam nešto bila, nešto sam, slomljeno mi je bilo nešto srce i svašta su nešto... Srce, čekaj, stani, pa to će žene da vole. Što ti je bilo slomljeno srce? Pa, ne znam. Tako se nešto desilo. Ja te ostavio, razočarao, izneverio, prevario, šta je uradio? Ona njega 100%. Ona njega ne prevarila, nego ostavila. Nebitno, dovoljno je bilo da... Sećam se kad sam nešto sam... Radila sam neki kao monolog da upišem tu školu i ta profesorica mi je rekla neki ti je slomio srce, zbog njega ćeš Oscara dobiti. Tako mi je rekla. Stvarno? Bravo, hvala. Ja sam bila pozvano, baš ću mu se zahvaliti šta god da ikad dobijem. Šalim se, ali da, to je bilo tako i nekako sam... Čekaj, je bio neki naš Italijan, Englez, Amerikanac? Ma nebitno, koga se seća sada uopšte. Da, i onda sam nekako, upoznala sam neke agente iz Los Angelesa koji su mi ponudili da hteli su da me reprezentuju u Americi. Videli su igrom slučaju neke moje... Jer sam glumila jednom filmu, jednu seriju u Italiji umeđu vremenu. Dobro. I ponudili su mi da budem u njihovoj agenciji u LA-u. Tako sam ja prvi put otišla u LA i to se nekako popuno spontano desila, sam ja tamo ostala. Šta je druga priča, Dunja? Godinu puno let. Godinu puno let. Spravila veliku žurku. Gde si bila sa 18 u Novom Sadu? U Novom Sadu. Spravila žurku.
Da, mislim da sam pravila žurku u stanu i bila sam u fazonu ne možete pijeti da pušite. Nije valjda da si to uradila. Mislim da je to bilo za 18 rođen, baš onako, ne znam šta nije bilo. A ti si nekad pila, pušila? Ne, mislim, ja ovako popijem u smislu, ono, kada izađe mi nešto, ali... To popiješ, neko vino, viski, nešto. Da, apsolutno, nije da ne pijem. A ne, nisam nikad pušila, ne. Komšije nisu baš neke u Novom Sadu, stalno zovu komunalno. Aha, imaš iskustva. Ja sam u Novom Sadu. Pa ja čujem, ali sve neću da ti... Da, jeste, jeste. Divno. Prepoznajemo se. Divno. Da. Hajde da se vratim u 2003. Preminuje naš tadašnji premijer Zomar Đinđić. Deset godina nismo imali predstavnika na pesmi Eurovizije. Ova godina je bila poslednja i onda je taj lanac prekinut Željkom Joksimovićem 2004. kada smo osvojili treće mesto. Partizan se prvi put plasirao u Ligu šampiona. Ja Partizanov. Partizan je u Ligi šampiona! Gol, gol, gol! Sve je gotovo! Partizan je u Ligi šampiona! Evo je... možda i najuzbudljivija utakmica u istoriji Partizana. Što ti bilo? Premijera filma Profesionalac. Šta je to, ne znam ja. Profesionalac. Jao, jeste. Što si isključio? Da se sveće lepše vide. Voliš sveće, Mandiću, ja? E pa sad ćemo mi tebi da zapalimo sveću. Predstavite na 5 minuta. Posle nastavim. Sa terapijom? Da. Čole je prvi potopeo pesmu Moja draga, da. Moja draga, nestala bez draga. I to še pesmu čija si. I sve što kažeš znam da nije, još su ti suve cipele. Na polju znam da kiša lije, još su ti vreli obrazi. Sjajne prolazi, još ti na licu piše čija si, samo moja nisi. Bravo, hvala. E, Siri, da nastavimo i pitanja. Pitam, sve to jako lepo zvuči. Ja sam otišla u Milano, pa sam onda bila u Rimu, pa sam radila, pa sam postala dobra voditeljka, pa sam odlučila da idem u Njujork u školu glume, pa sam onda iza svega toga... ipak ima mnogo, pretpostavljam, večeri i sati samoće, i neizvesnosti, i strepnji, i dilema, i svega. I kako to izgleda kad u nekom Milanu ili u Njujorku sediš sama u nekoj iznajmljenoj sobi ili stanu i nije ti baš jasno nekako će izgledati sutrašnji dan, ni sledeća godina, već da li uopšte je dobro to što radiš? Kako to izgleda kod tebe? Pa izgleda. Ima toga, da? Ima toga i dan danas, naravno. To je sastavni deo ovog načina života. Kad si daleko od porodice, daleko od domovine, kad se baviš poslom koji nije od 9 do 5, koji nije ček na kraju svakog meseca, koliko god daje, ne dolazi sigurno. Ima puno toga, ima puno usamljenosti, ali ja sam nekako naučila da se... Ja sam strašno prilagodljiva. I od ljudi sa kojima radim vrlo brzo napravim neku vrstu porodice. I ja sam imala momente kada sam, tipa, ne znam, Božić je provodila sa vozačima na benzinskoj pumpi na autoputu jer smo išli s jednog posla na drugi. Ali nekako toga svega napraviš najbolje što možeš u tom momentu, jel? I uvek u Italiji ima ta jedna izreka koja u prevodu bi značila tipa htela si bicikl, sad vozi pedale. E, to je moj neki, nemam kažem životni moto, ali ja to jako često sebi ponavljam. Postoji srpske verzije toga, ali bi su mogo, ne zvuče baš tako elegantno. Neko mi je rekao pre neki dan i bila sam znao, ok. Ali to često ponavljam sebi, to si htela, sad guraj, mislim, nema... A si odustala nekad? Od neke svoje ideje? Ne. Ne? Ne. Dunja, šta je pitanje? Može.
Htjela bih ovako da pričam onako informativno, ženski da kažem. Često kada pričam ovako sa devojkama, kada raskinu neke ozbiljne veze, one vrlo brzo ulaze u te neke flaster veze. Ne znam da li ste čule. Flaster veze? Flaster veze je kada uđeš u neku vezu da bi preboleo ovu prethodnu. Din, I... pa pozdrav za flaster veze. Taman sve što posla, je lekovito, taman dobro posla, je. Rebound. Taman posla, ali nije, ne? Tako je, Nina. To nije dobro. To nije dobro. Nije ni fair prema toj drugoj osobi, jer ti ne možeš u takvom odnosu da razviješ pravu i autentičnu bliskost sa tom nekom narednom osobom. Dobro. Najčešće je to slučaj. I negde zaista mi kao psiholozi zaista uvek savjetujemo da je najbolje ostati sam taj jedan period koliko god bilo koliko teško. Dugo? Pa sad zavisi od dobro. Osobe, zavisi dobro. Od traume iz prethodne veze i tako dalje. Dobro. E, i baš sad o tome ste negde i pričali. Da li je vama negde, Nina, bilo teško da ostajete sami između tih veza? Jeste uspevali u tome? Ili je bilo i nekih flaster veza? Kod mene je bilo flaster veze, ja priznajem javno. Pa, evo. Jel priznajte javno da nije bilo pametno? Da nisam o tome razmišljati. Kada odem u penziju ću razmišljati. Manje je bolalo u svakom slučaju. Da. Vas, a drugu da. Osobu? Pa ja sam i za jedno i za drugo. Šta u tom momentu, mislim, kako se potrefi, ne znam. Ja sam puno vremena bila potpuno single. Bez... ikakvih i ozbiljnih veza i flaster veza i varijanti išta, jer mi je bilo potrebno da budem sama. Jer sam bila popolno fokusirana na neke druge stvari. Kada sam se preselila u Ameriku, sam tipa 2 godine bila apsolutno, znači nisam izašla ni na date s nekim. Ništa, ni kafa, ništa. Apsolutno fokusirana. I bilo ti je lepo? Bilo mi je lepo. Nekad sam bila usamljena, ali bilo mi je, to mi je tad bilo potrebno. Mislim da nekako čovek treba da... Da sluša sebe i da... Ja nekad imam drugarice koje, recimo, ja sam sad ipak u nekim godinama, 36. Koje si ti godinama? Pa ne, 36 godina imam, recimo, drugarice koje su single, koje nemaju, ono, ni na vidiku neke veze, a hoće, recimo, decu. I tako, to su te neke godine kada se o tome razmišlja. I mu uvek kažem istu stvar. Ti moraš da budeš okej sa sobom, zadovoljna sobom i svojim životom, i svojom karijerom, i svojim prijateljima i društvenim životom. I taj neko će doći da bude neka jagoda, trešnja na vrhu te torte koju si ti već izgradila. Ne možeš da čekaš nekog da ti bude brašno, mleko, jaja, ti napravi tortu. Da te upotpuni. Tako, to je veliki problem. Po meni puno žena koje čekaju tog nekog princa na belom konju koji je realno... Da. I da od njihovih života napravi nešto bolje. Mislim, to muškarci nemaju te super moći. Ništa protiv njih, ali to ne treba očekivati od partnera. Neka slušaju Ninu. Da, kad mene ne slušaju. Znači da slušajte i Dunju i Ninu. Ne, nikako. Hvala, Dunja. I pitanje je za sve. Pre jednog što čujemo jednu pesmu i onda idemo u završetak emisije i onda još jednu pesmu. Čovek kojim si odlučila da rodiš dete, da podariš ćerku. Da li se sećaš, to pitam sve, da li se sećaš trenutka kad si ga prvi put videla? I da li si se odmah zaljubila? Sećam se apsolutno trenutka kad sam ga prvi put videla. Ne, nisam se odmah zaljubila. Ali se sećam momenta kada sam znala da ću se udati za njega. Kako? Ja sam... Nešto opet putovala je zbog posla. On je živo u nekom dvosobnom stanu i jedna soba je bila njegov spavač, jedna soba je bila kao njegova kancelarija. Popuno izlepljen nekim kao mood boardovima, vision boardovima, sve njegove stvari, gitara, ovo ono, sve je bilo tamo. Neki njegov kutak gde on može da iskulira. I ja sam se, tada sam se useljavala kod njega u stan i imala sam sve kutije u nekom, kao to je trebalo stigne kod njega. I otišla sam na put, vratila sam se i njegova soba, on je od nje napravio sam. On je sve to skinuo, sa svih zidova sve i svojim rukama je meni napravio ormar, onaj u koji možeš da uđeš i ostaviš sve svoje stvari. Njegova ta neka soba, jel, koja je njemu bila za nešto, je postala, on je svojim rukama meni napravio ormar. I to je meni bilo tako nekako... To ne mogu reći da ta neka dela koja... To nije ništa sad wow, mislim, to je on jednostavno otišao u Ikea, uzeo police i napravio, ali sam taj gest je meni bio onako, ja sam tad bila, aha, ja ću sudati za tebe. Bravo. Tako da, eto, da. Bravo. To je moment koji se sećam. Koju ćemo sad pesmu?
Sad smo rekli, Donja? Imamo svašta, temperu, mladiću moj, oči boje duge. Biraj, hoćemo oči boje duge ili temperu? Ja bi oči boje duge, ali ja sam ove 90. su mi u krvi. Jako volim muziku 90. i dalje slušam konstantno. I stranu i domaću. I obožavam te žurke 90. i to kad svi džuskamo i tako. Tako da sam htjela neku pesmu iz 90. A oči boje duge je onako... Jedna od najlepših. Klasik. Tako da, eto, morala sam. Svih trenutaka sreće koje si imi i koje si imala, koji je do sad bio najveći? Možda se raduješ ili podrazumevaš da ti se dešavaju lepe stvari pa ti ponekad i promakne taj trenutak sreće? Pa ja sam to naučila. Jesi? Vremenom, da. Sigurno kao mlađa nisam to cenila toliko. A valjda se dolazi sa godinama i sa nekim, kroz život se desi neke lepe i ružne i neke užasne stvari. To je jednostavno deo života. I kako je to prolazilo, tako sam više naučila da se radujem u momentu kada sam zaista srećna. Jer šta je sreće? To su momenti. To je tako. I ti moraš da prepoznaš te momente i kažeš, u čoveče, sad sam baš srećan. Hajde, zapamtim ovo. Tako da sam naučila da prepoznajem i da cenim te momente. I koji je bio najveći trenutak sreće? Pa dobro, rođenje deteta, verovatno, neki taj, ali to je verovatno i miks svih mogućih hormona koji ti se brzmuju po telu, ne verujem da mislim, ali sigurno nešto čega se najviše sećaš. Ali to su neki momenti koji u principu nisu neki veliki događaj. To je tipa sad ti ja sedimo, pijemo vino, peva bend neku lepu pesmu, Pirka Vetrić, sediš, gledaš Dunav, ja misliš, baš sam srećna. I to su ti neki momenti. Nije to ništa veliko. Tako? Jeste. A u poslu? U poslu? Pa, trenutno sam jako srećna. Ovaj posao, ova serija koju snimam me strašno ispunjava. Radim sa fenomenalnom ekipom. Ne mogu nešto puno da otkrivam, ali... Nemoj. Mislim, sad da vas nešto sad ne smaram, ali... Gledat ćemo od jeseni. Da, od jeseni, da. I radimo punom parom, ja obožavam kad sam u tom nekom. Jesi vredna, jesi razmažena? Ne. Ja se ježim na to. Jako, jako se ježim na to i... Sve te dive i divice i razmaženost. I ta zvezda se to ponaša. Ne. Ja se tu samo isključim. Ja kad to vidim, ja samo nestanem, ne postojim za te osobe, pošto ja to ne mogu. A nekako što su ljudi manji u njihovim profesijama ili što su manje dostigli u životu, to su više imaju, sebi daju više za pravo. Da, ali ja sam... A kada umeš da budeš neprijatna? Uf, ja umijem tekako da budem neprijatna. Umeš dobro? Da. Umem onako škorpijski, samo da te čapim i da... A kad si neprijatna? Pa kad me neko isprovocira, ja imam baš dug fitilj, teško me isprovocirati, ali kad se to desi, umem da budem jako neprijatna. I bezobrazna? Ne bezobrazna, ali vrlo direktna, onako direkt u bombu. A nekad suješ?
svojim stalno. Stalno da, psuješ? Da. Na kom jeziku? Na svim jezicima. Na svim? Da, čak znam i na nemačkom da psujem i na, da znam da onako baš sam nekako... A na kom jeziku se baš odlično osjećaš kad psuješ? Možda u srpskom, naravno. Na srpskom? Pa da, pa nema boljih psovki nego na srpskom. Da. Nema, ja ni italijani čak ne. Ne. Oni imaju par tih njihovih. Nije to to. Da, nije to to, ali pokušam da prevedem jednu najpoznatijih srpskih psovki na engleski, uvijek se lijepo nasmejem. Go back to your... A trenutak tuge? Pa imala sam ogromno, cijela prošla godina je bila u znaku jedne velike tuge, izgubila sam majku i to je onako jedna prekretnica u mom životu, posle koje sam još više nekako shvatila koliko je život kratak i koliko treba zaista... Koga mama imala, 60? Mlada, da. Da. I, i nekako po čovjeku prođe kroz to, sve drugo se popuno menja, svi prioriteti, svi problemi postaju popuno nevažni. Ništa ne može se porediti s tim i onda nekako i na taj način sam naučila da cenim neke stvari mnogo više. Koje? Provođenje vreme sa porodicom, sa prijateljima. Ja nekako kako stalno putujem i stalno sam u nekom pokretu i na puno mjesta sam živela, imam puno prijatelja, ali su, što kaže Bajega, rasuti po cijelom svetu. I onda nekako uvek mi neko nedostaje. Nikad nemam taj osjećaj da sad, svi su mi prijatelji tu i tako. I sa tim iskustvom pretpostavljam da si vaspitanju svoje ćerke krenula sa nekim pojačanim emocijama i možda odlukama. Pa sigurno, možda ne svesno, ali sigurno podsvesno, da. Dobro. Sad kada došli u Novi Sad, tamo je tata. Jeste bliski? Jemo sve pričaš? Jako, tata mi je najbolji drug. Na tate je najbolji drug. Tako je bilo ceo život. Mi smo isti. I dve, da, isti smo oboje. I on je škorpija kao ja. I ceo život sam imala fenomenalno odnos sa tatom. On je onako, zaista je moj najbolji drug. I pričamo o svemu, možda čak i previše drugarski odnos. U smislu da apsolutno ne postoje tajne između nas i on mi je prvi kome se ispovedam za sve. I zaista onako i ličim na njega. Jel, ako se on pita, nikad nijedan nije dovoljno dobar za tebe? A ne. Tu nije tipični srpski otac. Nije tipični. Kad ga je pitao za moju ruku, moj verenik, on mu je rekao, nek ti je sa srećom. A pitao ga je za ruku? Jeste. Sve tradicionalno. Kako da ne, zašto da ne, da. Bravo. Da. Bravo. Bravo. Dunja, ali imaš ti još neko pitanje? Ostala bez teksta. Ostala bez teksta. I ja bih da završim ovu priču, da ne idemo dalje, zato što sam ubeđena, a moj osjećaj uvek se pokaže da je bio tačan, da se mi vidimo za koju godinu nekim baš velikim, lepim povodom. Nadam se. Ja ne volim reći ekskluzivno, ali evo obeća ekskluzivno meni, taj intervju ide. Evo, zvanično. Zvanično, časna reč. U kameru kažem, može. Da. Za kraj, Tempera ili neka druga pesma? Šta je bend? Zašto je bend raspoložen? Mladić u moj? Ajde, završimo u nekom dobru biti. Dobro. Nina, beskreno ti hvala. Hvala te. Ljubi dete. Hoću. Ja bih volala da sve moje gledateljke pročitaju tu čarobnu knjigu o tri devojčice koje baš žele da naprave čudo i mislim da si lepe pouke poslala tim knjigama. I poštovani gledalci, ovo je kraj 20. sezone. Ja se beskreno zahvaljujem svim rediteljima, realizatorima i celoj ekipi Studija 1 OVS. Hvala Čaki Dunji Ilić. Nek sam i to dočekala. Hvala montažeru emisije i hvala vama pre svega poštovani gledalci što ste i ove sezone nekako imali poverenja. I hvala svim gostima, pa i tebi Nina na kraju. Hvala puno, hvala. Čast mi je. Želim ti uspeh i moć, najluđi prošli.
sreću moj, hey! Problem je tvoj, hey! Ludio sve za tobom, hey! Mladiću moj, hey! Problem je tvoj, hey! Moram ti reći zbogom, zbogom, zbogom. Svi koji dolaze da osvoje reči ne govore dobro. Samo to, reči, naravno. Hvala, hvala ekipi. Svi poraženi koji napuštaju, spuštaju se.